Što ste došli, pružili nam podršku, nama svaka podrška znači. Osobito mi je drago što smo u prostorijama gde je nekad mogao da dođe prisustvuje sam Zoran Đinđić. Vidimo ovih dana da ti ljudi koriste njegove slogane, njegove ideje i izvrću u neku svoju korist, međutim to je sve nakaradno i vrlo ružno. Mi smo sklopili ovu koaliciju sa namerom da pobedimo na lokalu. Ljudi koji ovdje vladaju već 20 godina promenili su sve partije, sve boje, sve što su mogli da promene, izdali su sve što su mogli da izdaju. I mi se kao građani osjećamo izdanim, više ne želimo da se tako osjećamo. Mi smo stvar preuzeli u svoje ruke. Vrlo malo ljudi ovdje među nama koji sebe mogu nazvati profesionalnim političarima, u principu mi to i nismo. Ali smo preuzeli tu odgovornost da pomognemo sebi, da pomognemo građanima, svima oko sebe. I ponavljam, vrlo mi je drago što ste došli, pružili nam podršku. Svaka podrška iz Beograda sa nivoa Republike nama je dobrodošla. Za razliku od nekih koji smatraju da je pogrešno imati veze sa Beogradom, sa vrhovima stranaka, ja smatram takvu saradnju za jednu neminovnost, za jednu političku realnost i mi toga moramo da budemo svesni. Tu mogu da vas podržim u potpunosti. Nije moja namera da ja ovde dođem iz Beograda vama kako govorim sa vama. Vi bolje znate od nas šta vi treba da radite. Tako je. Mi smo tu... Podrška i saradnja. Tako je, dobit ćete podršku, mi vam nećemo biti kamen u vratu. Želimo da vam budemo vetar u leđa, da vam pomognemo. Prošlo je to vreme gde ja mislim, ja se zalažem kao političar i kao predsednik stranke, da to vreme instrukcija jednosmerne komunikacije da bude zauvek za nama. Mi moramo da imamo dvosmernu komunikaciju. Razgovaramo jedni s drugima, da pomažemo jedni drugima. Nije dobra politika koja se servira iz centrale, iz jednog mesta. Autonomija je suštinska, ta reč je jedna od najlepših reči u političkom rečniku, ali ona je prilično kompromitovana zato što su je drugi kompromitovali. Autonomija je vrlo važna. Srbija je nekad bila poznata po lokalnoj samoupravi. Ja hoću da ponovo bude prepoznatljiva po tome i u tome želim da vam dam podršku. Ja smatram da je vreme tih direktiva, instrukcija, prošlo. Da vi treba da uređujete i vi najbolje znate šta je za vas najbolje i da od nas tražite podršku za to. Takođe, mi da bismo menjali Srbiju u celini, mi moramo da tražimo podršku od svake lokalne sredine pojedinačno. A ne da pokušavamo da kontrolišemo, da namećemo. Tako vreme nije, tako ne funkcionišu uspešne države. Tako ne, ja se iskreno nadam da će ta komunikacija biti dobra. Ja sam došao upravo ovde da vas podržim u svemu tome. Da vas podržim. Zahvaljujem u ime čitave koalicije na toj podršci i na pruženoj ruci. Vi ćete uvek biti dobrodošli ovde kod nas u našem gradu i mi vas vidimo kao svog partnera političkog i uvek ste dobrodošli i na ljudskom planu, što bi se rekao kao običan čovjek. Hvala. Inače, pomenuti Zoran Đinđić je mene. Kao u politiku, ja sam bio mlad, istraživač koji je pisao angažovane tekstove i onda me on pozvao i rekao, hajde sad uključi se direktno malo u politiku, uđi u politiku. Ja sam postao njegov savjetnik, politički savjetnik 96. i često sam se pitao kako da ja motivišem sada druge da to isto urade. I upravo u tom akademskom svetu, u tom svetu u kojem se ja krećem, pokušavam da motivišem nekako ljude da se uključe. I ja mislim da je to i vaš zadatak. Da one dobre ljude u vašem okruženju uključite, da im prosto pokažete da bez njih, bez svakog od njih nema promene. Svako od nas mora da doprinese toj promeni. I mi želimo u tome da vam pomognemo i vama hvala, hvala vama što ste uradili ovo što ste uradili. To je velika stvar, ne samo za vas ovde, to je velika stvar i za Srbiju u celini.